Anđela Đuričić se trudi na sve moguće načine da Zvezdanu Slavniću dokaže svoju ljubav. Iz dana mu u dan pokazuje da voli svaki deo njegovog tela, a najviše stopala. Anđela obožava Zvezdanova stopala i koristi svaku priliku da ih mazi i ljubi. Iznenadila je priznanjem da joj ne smeta ni kada su mu noge prljave. Jednom prilikom zgrozila je naciju kada je želela da pomiriše Zvezdanov prdež. Mogu da pomirišem, pa miriše kao tvoj parfem, rekla je Anđela, a Zvezdan se držao za glavu i nije mogao da veruje šta je ona to upravo izgovorila. Noćas je otišla korak dalje, pa se pribila u Zvezdanov pazuh kako bi mogla da pomiriše njegov znoj. Sve vreme dok ga je njuškala, Anđela se zadovoljno smeškala. Negativni komentari na račun njenog poteza samo su se nizali ispod ovog videa. Jel mu ovo pazuh miriše? Ova je načisto prolupala. Nijedna devojka se nije ovako obrukala kao ova ludača. Koliko je gadna, fuj. Odvratna je, samo su neki od komentara koji se mogu pročitati ispod videa.